ću jela u obliku šteneta. Hajde, čekam vaše ukusne varijante. Ja već znam šta da radim. Uzet ću žele sa ukusom Skittles. Svako pakovanje ima svoju boju. Dakle, sipat ću sve u vodu, zatim promešati. Tako je. Ostaje mi samo da sipam sve u kalup. O da, kakve lepe boje. Sada stavljam to da se stegne u frižider. Mislim da se već sigurno steglo. Da vidimo. Da, dobio sam 5 različitih kućeta. Odlično. Nije loše. Ali sad je moj red. Ja sam već napravila tort u obliku glave kućeta. Ostalo je da mu napravim krzno od krema. Odlično mi ide. A zatim ću dodati malo detalja. Oči, nos i usta. Kako slatko. Čekajte, šta je smislila Vivian? Meni treba fluff i poslastičarski špric. Dakle, stavit ću tečni marshmallow u špric. A sada uzimam Oreo kolačić. Eto ih. Skinut ću gornji keks. A unutra ću istisnuti fluff. Da, i pokrit ću sve drugim keksom. Zatim ću uzeti mali komadić keksa. To će biti nosić. Divno. Gotovo. Tracy, možeš da probaš. Vi ste stvarno napravili sve ovo za mene? Ja sam tako srećna. Probat ću prvo žele kuce. Da, tako su ukusne. Super. I tako se zabavno tresu. A šta je ovdje? Cijela torta za mene? Ozbiljno? To je divno. Sad ću probati. Mnogo dobro. Super. A šta još ima? Kako slatko. Štene sa marshmallowom. Topi se ustima. A znate šta? Odlučila sam. Pobedio je šef. Stvarno? Ja sam tako srećan. Hvala puno. Ovog puta je zadatak još zanimljiviji. Napravite za mene tortu. Naravno. Hej! Gde ćete? To je moje. Ja sam prvi uzeo. Dobro. Ja ću onda sama napraviti kore. Domaće kore su najbolje. Uzimam brašno. Sipam ga na dasku. Zatim dodajem mlijeko i malo šećera. Tako je. Posle je potrebno jedno jaje. I još jedno. Da. Sada mogu mesiti testo. Baka pravi najbolje testo, da znate. Sad ga mogu razvaljati oklagijom. Super. Pokrivam kalup za pitu i sklanjam višak. Eto. Sada mogu napraviti punjenje za svoju pitu. Uzet ću jabuku. Baš je mirisna. I seći ću je na sitne kockice. Savršeno. Dalje sipam to u kalup. I pravim mrežicu od testa. Odlično. Sada stavljam sve da se ispeče. Dobila sam savršenu pitu od jabuka. Miris je predivan. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa, jeli? Ja imam bolju ideju. Uzet ću okrugli kalup i napravit ću od kore krug. Tako je. Sklonit ću ga i uzeti prsten od kore. Stavit ću ga na koru i dodati fil. Odlično. Ponovit ću tako još nekoliko puta. Odlično. Sada unutra sipam Skittles bombone. Njih vole svi. Da. Pokrivam sve krugom i to je to. Završio sam. A sad mi treba Nutella. Otvaram. Nije uspelo. Da, ovako je bolje. Sipat ću Nutellu na moju tortu. A zatim razmazati je. Odlično mi ide. A šta je napravila Vivian? Ja hoću da uzmem čokoladne kore.
Vreme je da sastavim svoju tortu. Ja hoću da imam visoku tortu. Kora, krem i tako dalje. To nije teško. A posle ću sipati Nutellu odozgo. O da, Nutellu vole svi. I ja isto. Potrebno je premazati celu tortu Nutellom. O da, ispalo je savršeno. A sad ću napraviti lice. Uradit ću to uz pomoć kašike. O da, pogledajte. To je pravo remek delo. To je tun sahur. Tracy, probaj. O, vi ste se tako potrudili za mene. Želim da počnem sa tortom tun sahur. O da, čokoladne. Super. O, šta još ima ovde? Wow, to je bakina pita od jabuka. Obožavam je. Ekstra. A šta je ovde? Šarena torta. Wow, unutra je gomila Skittles bombona. Obožavam ih. Ali, ko je pobedio? Rešeno, to je Vivienne. Ti si najbolja. Jel da? O, to je moja prva pobeda. Super. Tako sam gladna. Hoću burger. Hajde, dajte sve od sebe. Naravno, ja ću imati slatki burger. Uzet ću Skittles bombone. Obožavam ih. Dakle, prvo ih treba poređati. A dalje mi je potrebna pomoć specijalnog uređaja da izmrvi sve ove bombone. Da, odlično. Sada stavljam bombone jedna na drugu. Tako je, napravila sam burger od Skittlesa. Zar to nije super? O, Vivienne, to je zaista kreativno. Ali ja sam rešila da napravim burger od palačinjaka. Za početak ću napraviti paradajz. Nacrtat ću ga testom, tako je. Odlično mi ide. Super. I ne smem zaboraviti da okrenem. A sad ću napraviti krastavce od testa. A da, ispalo je odlično. Okrećem. Tako je. A zatim mi treba sir. A za njega ću koristiti žuto testo. To je to. I obavezno treba napraviti pljeskavicu. Posle pljeskavice ću napraviti par listova salate. Opet mi treba zeleno testo. A da, divno. Sada vreme je da pokušam da sastavim svoj burger. Dakle, lepinja salata, lepinja, krastavci, paradajz, pljeskavica i sir. Sve sam poređala, a umjesto sosa ću koristiti džem. To je to, pokriću sve lepinjom, salatom i opet lepinjom. Ispalo je baš lepo i ukusno. Šefe, šta mislite? Ne može biti ništa bolje od pravog burgera. Dakle, ispržit ću prvo pljeskavicu i slaninu. Da, sa obe strane. Dalje, sastavljam burger. Lepinja, salata, pljeskavica, salata, pljeskavica. I naravno sir, ali ne ovaj, on je užasan. Ja ću koristiti topljeni sir. Stavit ću unutra okrugli kalup, a u njega ću sipati topljeni sir. Sada pokrivam sve lepinjom. Tracy, probaj. O, kakav miris! O, šta je to? Mini burgeri? Sad ću probati. Slatki su. A šta još ima tu? O, zanimljivo. Burger od testa. O, to je ukusno. Sviđa mi se. I ostao je poslednji burger. Opa, tu je kalup sa nekim sosom. Neverovatno. Sad ću probati. O, kako ukusno i sočno! Slažem se da ne postoji ništa bolje od pravog burgera. Dakle, pobedio je šef. Opet ja, to je moja druga pobeda. Svaka mi. Hoću tortu. Hoćete li je napraviti, jeli? O, naravno, dragi. Dakle, otvaram teglu Nutelle. Uzet ću prvo malo. Koristit ću to za filovanje torte. Odlično. Sada treba sastaviti tortu. Kora, Nutella i tako dalje. Odlično.
Sad ću iseći 2 otvora u torti. O da, sad ću uzeti čokoladni marcipan i obmotati tortu u njega sa svih strana. Odozgo je također potreban marcipan. Zatim stavljam štapiće u jedan deo torte i sipam Nutellu u drugi. Pogledajte, dobila sam tortu u obliku Nutella Go. O, zanimljivo, ali ja imam bolju ideju. Uzet ću med. O, kako je lijep. Dakle, preliću svoju tortu medom. On je baš sladak i zdrav. Pogledajte kako lepo curi. Ne mogu da se nagledam. Lepota. A sad ću iseći sredinu. Tako je. I unutra ću isto sipati med. A meda nikad nije dovoljno. A sada sastavljam tortu do kraja i premazujem ga filom. Lepota. I sama bih to rado pojela. Sad ću izvaditi foliju sa mehurićima. Ona me smiruje. Wow, i ja obožavam da pucam to. Odličan antistres. Bela, prestani. Nemoj mi smetati da kuvam. Dakle, treba preliti foliju tečnom čokoladom, razmazati je i sačekati da se stvrdne. Pogledajte kako lepa boja. Sada uzimam foliju sa čokoladom i obmotaću tortu. Skidam foliju i pogledajte, jel vas to podsjeća na nešto? Naravno, to liči na saće. A sad ću napraviti pčelice od marcipana. Stavit ću ih na tortu i dodati malo cveća. Eto, bakina torta je spremna. Divno. Bela, a šta si ti smislila? Ne brini, bako, imam ideju. Uzet ću žvaku Huba Buba i stavljam je na koru, tako je. Preko stavljam drugu koru i opet dodajem žvaku, a zatim opet ide kora. Odlično! A sad mi treba veća žvaka. Kako je teška! Dakle, otkinut ću traku Huba Bube. Super! Razvaljat ću je. Uradit ću to uz pomoć flaše kole. I zatim prekrivam cijelu tortu. Tako je. Ostalo odseći višak. Odlično mi ide. Nisam očekivala da će ispasti tako lepa torta. Pogledajte, napravila sam tort u obliku šolje Huba Buba. Tyler će probati i bit će oduševljen 100%. Hajde, probaj. Wow, je li to sve za mene? Ozbiljno? Odakle da počnem? Probat ću prvo tortu sa Nutellom. To je odlična kombinacija, sviđa mi se. A sad ću probati samu tortu. O da, to je predobro. Torta je divna. Okej, idemo dalje. Opa, to je torta sa medom. Sad ću probati komad. Da, ja volim med. Svidjelo mi se. A šta je ovdje? Sad ću... Čekaj, brate, treba da dodam rezance od žvake. Skroz sam zaboravila na to. Sada možeš da probaš. Oho, kako dobro serviranje. Dobro, sad ću probati sve zajedno. Kako zanimljivo. Mogu i balon napraviti. To je zabavno. Odlučio sam. Sestra Bela je najbolja. Čestitam. Jupi! Znala sam da će ti se dopasti moja torta. A sad mi napravite kolač. Jel može? Baš mi se jede slatko. Pa to je lako. A ja ću odmah da počnem. Prvo treba uzeti praznu šolju. Odlično. Unutra ću sipati brašno i kakao. Eto. A sad mi treba jedno jaje. Zanimljivo, da li je krhko? Jeste. Ups. Puklo u mojim rukama. Draga, ne brini. Ja ću ti razbiti jaje u šolju. Eto. Hvala, bako.
sve promešati. Odlično. I stavljam u mikrotalasnu. Tako je. Treba malo sačekati. I sve gotovo. Vadim iz šolje. Eto, napravila sam odmah 2, čokoladni i vanila. Sad ću uzeti što više žele bombone za ukrašavanje. Hoću da napravim pravi slatki burger. Imam i lepinju, pa čak i pljeskavicu. Tyler 100% nikad nije jeo slatki burger. Eto, sve je spremno. Kako vam se sviđa moja ideja, jeli? O, draga, ovaj put ću ja sigurno pobediti. Moji kolači su već spremni. Ostaje samo da se ukrase. Uzet ću džem od višnje. O, gdje? Bela, da li si sve pojela? Ups, nisam namerno. Izvini, bako, uzmi M&M's. Da, misliš da će ovo odgovarati? Dobro, sad ću izručiti sve bombone na sto. Odlično, treba ih rasporediti po bojama. O, to je baš zanimljivo. A sada uzimam kolač. Dodat ću malo fila. A zatim umočiti kolač u bombone. O, bombone su se zalepile odlično. Nacrtat ću mrežicu od fila kao na pitama. Pogledajte, dobila sam kolač i pite. Lepota. Ali vi još ne znate moju ideju. Napravit ću od testa srce, nabosti ga na štapić i umočiti u glazuru. Super! Sad ću obojiti sve lepim bojama. O, da, baš mi se sviđa. Dodat ću lepe detalje i to je to. Pogledajte, napravila sam kolač u obliku balona. Tyler, probaj i odluči ko je pobedio. O, vrlo rado. O, čekajte, šta je ovo? To je burger od kolača, ozbiljno? Sad ću probati. Pa, nije loše, svidjelo mi se. Idemo dalje. O, šta je ovo? Kolač u obliku pite? Sad ću probati. Wow, to je zaista ukusno. Ima li još nešto? O, kakva sjajna ideja sa balonima. Kakav je ukus? Pa, onako. Iskreno, ni nešto moglo biti bolje. Dakle, pobedila je baka. Čestitam. Da, znala sam da će se mom unuku dopasti, jelo? A sada hoću picu. Jel može? To je lakše nego pasulj. Dakle, uzet ću testo. Prvo ga treba razvaljati. Za to ću koristiti oklagiju i što više snage. Da, tako je. Moja pizza mora biti velika. Da, još malo. Završila sam. A sad mi treba sos. Ja ću koristiti kečap. Treba ga razmazati i nacrtati mrežu od majoneza. Odlično. Dodat ću pečurke, peperoni, sir, ananas i stavljam sve da se peče. To je to. Moja pizza je već spremna. O, da. Miris je prelep. A meni treba čokolada. A narendat ću je na svoje čokoladno testo. A dodat ću maline. Super. Lepota. Svaka mi čast. Bela, šta si ti smislila, dušo? Bićete u šoku? Gledajte, ovo je pizza malac. Moj brat obožava malce. Brže probaj, Tyler. O, ne mogu da verujem. Kako super pizza. Preteška je. Ne brinite, sa mnom je sve u redu, ali pizza je stradala.